Želite li da posle napornog dana, kada se vratite u svoj dom, imate svoje idealno mesto za odmor? Ili da, recimo, vikend započnete kao da je vreme stalo? Razumemo se. I zato smo rešili da vam u ovom vlogu pomognemo da opremite jedno takvo idealno mesto. Za to je najvažniji odabir odgovarajuće veržere, a ostalo ćemo lako ukloniti. Raskoš, grandioznost, udobnost i uživanje. Sigurna sam da su i vama to asocijacije kada pomislite na našu fotelju Joy. A dimenzije naslona, kao i zaobljena forma, kako naslona i rukonaslona, obećava kraljevsko uživanje. A to je u ostalom i najvažnije kada biramo veržeru. Siva je uvek siguran izbor, lak za kombinovanje sa ostatkom nameštaja. A kako su siva i žuta boje godine, onda će ovaj odabir biti i u skladu sa trenutnim trendovima. Kako biste istakli elegantnu notu njenog dizajna i skladnost proporcija, predlažemo da je postavite ispred zida u tamnoj boji. Kako bi ceo ambijent delovao još elegantnije, dodali smo i klub 100 od crnog metala i stakla. Ako želite malo topliji ambijent, možete je postaviti ispred tapeta sa paternim dezenom i ovde ćemo suštinski ostati u tamnim nijansama, ali će sve izgledati potpuno drugačije, jer detalji mogu biti u toplim bojama. Da bi vam bilo još toplije, neka na vašoj fotelji Joy bude uvek i jedan prekrivač koji će vam sigurno predstavljati najdražu upotrebnu dekoraciju. Iako vrlo autentičnog dizajna, Joy može biti deo ili dati pečat najrazličitijim ambijentima. Mi smo je videli i u dečijoj sobi ili kao idealno mesto za mamu i bebu. Joy izgleda sjajno i u štofu roze boje, jer roze boje doprinosi toplijoj atmosferi u vašem domu. Uostalom, dobro je da akcentna fotelja po boji bude različita od ostatka nameštaja. Nećemo izneveriti ni ljubitelje jarkih boja. Vama predlažemo da odaberete fotelju Cirih, koja ima klasičan oblik, onaj na koji najverovatnije i pomislite kada izgovorimo fotelja. A za dozu vedrine i sunca u vašem domu, naši dizajneri savjetuju da odeberete žutu fotelju i okružite je belom. A odabir žute je ove godine, podsjetit ćemo, potpuno u trendu. Polica koju ćete postaviti pored fotelje treba da bude jednostavnih linija. I upravo takva je naša polica Mauro, koju smo odabrali za ovaj ambijent, kao i klub 100 Atrija. Za ovaj ambijent birali smo plavu Cirih fotelju i okružili je drvo dekorom na podu i na zidu. Ako imate malo više prostora, predlažemo da spojite dve Cirih fotelje i tako dobijete pravi kutak za kafenisanje. Predlog je da spojite žutu i plavu fotelju i da retro potvrdite podeljenim zidom na dve boje i naravno jastucima, koji će, osim što će imati estetsku funkciju, doprineti i udobnosti. A upravo je udobnost imperativ kada biramo veržere. Da biste realizovali neki od ovih naših predloga, neće vam biti potrebno ni mnogo novca, ni mnogo vremena, a bitno će promeniti vaši dan. Uživajte u svakom, do narednog vloga. Vidimo se!